Za dijetu se kaže da je način ishrane koji u nekim slučajevima prerasta i u način života, a koji se uglavnom praktikuju u borbi protiv gojaznosti. Šta je u stvari dijeta, pitali smo nutricionistu Miloša Nedeljkovića. Dijeta je pravilan način ishrane, znači sad u zavisnosti od načina života se pravi i ta dijeta, znači sve u zavisnosti kome šta treba, znači nije ista dijeta za svakoga, nije ista dijeta za dete, za stariju osobu, za mlađu osobu, za osobe koje imaju neke zdravstvene probleme, znači sve u zavisnosti od osobe do osobe se pravi različita dijeta. Međutim, dijeta se povezuje kako sa ishranom zdravih, tako i onih koji imaju neku dijagnozu. Posebno treba da budu pažljivi oni koji se bore sa invaliditetom. S obzirom da imaju neko ograničeno kretanje, više se radi na nekoj prevenciji. Znači da se tim osobama kaže da treba da vode računa u smislu da ne treba preterivati sa slatkišima, sa grickalicama, sa teškom hranom, jer prosto oni su, ograničeno im je kretanje, nemaju gde da potroše taj neki višak i onda moraju da vode računa o tome, znači da jedu neke zdrave namirnice, da jedu posnije meso, da jedu voće, da jedu povrće, da imaju obroke i za njih je mnogo bitno, znači da ne grickaju između obroka, jer prosto metabolizam je sporiji i onda iz tog razloga ne bi trebalo preterivati sa hranom. Kada je reč o ishrani onkoloških pacijenata, Nedeljković kaže da ne treba da preteruju sa teškom hranom i da je bitno izbalansirati obroke. Ti neki mirisi njima smetaju, znači ta neka teška hrana, treba rasporediti sve to lepo u 3-4 obroka u toku dana sa užinama i imunitet im je dosta smanjen, tako da bi trebalo uvesti voće, povrće, sveže sokove i naravno u konsultaciji sa njihovim lekarima treba verovatno i neka suplementacija u vidu nekih vitamina i minerala. Oni koji su na dijeti, odnosno pokušavaju da izbalansiraju ishranu i tako dođu do boljeg zdravlja, treba da unose dovoljno vode, a da izbjegavaju alkohol i previše zaslađene napitke.